kao što je to bio slučaj sa Invokerom. Mislim da Mirana može da gankuje sve to, ali opet on je sa Invokerom farmao šumu, čistio kampove, imao Midas, našao dosta puno itema. Može i sa Miranom da ode Midas i da pokuša da uzme neke iteme, ali opet kapiram da neće imati baš toliko impakta kao što je imao u prošlom meču. Tako je, evo vidimo, startuju igrači, da li će biti možda neke početne agresije ili taktike, vidimo tri igrača tima, farme su se grupisala ovde na donjoj strani, stvarno će trebati pomoć ovaj put Vajsu, mislim da ne smije da ga prepuste samom sebi, jer je svakako Vajs se pokaža kao igrač koji ima potencijala, ali jednostavno nije bio u stanju. As kill. Tako je. Ukoliko nađu Necrofosa ovde, easy kill, ali video ih je tight. Spaženi su ovde, da. Povlači se Zajs, da li će ga juriti ili neće, ne, odustaje. Ali dobro, pokupit će tu runu, sad hoće da krenu na daje runu ovde igrači farme, ali pametno dva igrača, Lazarus i X. Izgleda će ovo biti dual lane-ovi, Winter Wyvern sa X-om, a gore Lifestealer i Ogre, što je dosta dobro za Fuzi... Sad sam zaboravio kako se zove... Fuznem Jiggly. Fuznem Jiggly. Stao mi mozda na trenutak... Ne, evo, naš zajedni najzanimljiviji tim si zaboravio. Što znači da X može da prešaruje dosta Jiggernauta i Disruptor. Disruptor je ovako heroj koji je dosta squishy. Nema baš potencijala da kažemo da spamo i da se tu bori protiv X-a. Evo, Vajsa na topu. Boga mi, Vajs će donekle biti sigurniji, jer kao što kažeš ta treća magija stvarno da je ogroman tankiness. I teško će ga biti ubiti, ali ovde vidimo ponovo, znači Vajs u istim problemima kao prošli put, dva igrača ga zonuju ovde, totalno ga guraju nazad. Vratno će to biti žestok deny creepova i oduzimanje, da kažem, tih resursa, tako da stvarno farma mora nešto preduzme povodom toga. Sviđa mi se što je ovog puta došao spreman. Ono je 10 tangosa, mango, heal. Znao šta ga čeka. Znajući šta se desilo prošli put. Ovde Lazarus možda može i da padne. Pobegao. Malo mu je jako healtha ostao. Ostalo nam bio neki 200, čini mi se. Uspeo da se izvuče, ali lepa početna agresija ekipe farme. Definitivno im to treba i to je ono što im je dostajalo u prošlom meču nekako. Kasno su postavili, da kažem, tu dobru igru i vidimo ovde Vajs ponovo se traduje ovde sa El Grandeom, ali McCree je tu, bit će to 2 na 1, odličan slow ovde. Napadaju ga ovde, neki 200 healtha je ostao, misli da će se povući, ali bit će, boga mi, jako, jako zeznuto. Sad creepovi prave malih problema, ne, izvukao se Vajs, jedan turret shot je, dva poje ovde El Grande, ali na kraju ipak veliki problemi za Vajsa ponovo. Sviđa mi se kako je McCree odmah pigovao Ogreu, kao vrati se nazad, gde si pošao. Opet dosta damage-a, kao što si rekao, nanose tu Vajsu, ali mislim da sada već njemu je bitno što uzima te levele. Uzima levele prošli put sa Kentaurom, nije baš nešto moglo previše da uradi. Tako je, zasad pa ide, da kažem, možemo se reći standardna igra, ali ponovo... U stvari, ovaj put farma prelazi u malu, da kažem, prednost ovde na startu. Uzeli su taj First Blood ovde. McCree sada agresivan, kreću na Vajsa, ali jednostavno previše je tanki ovde, ne mogu. Ništa uredi, tu je Fekos, da li će biti nešto na McCree, McCree više nema mane. Vajs ovde pravi grešku i strada, uspe da vrati to ubistvo. Ekipa Fuzne Jiggly i izječavaju, da kažem, rezultat. I sada su oni u, da kažem, malom gold leadu. Da, velika greška ovde Vajsa sa toliko HP-a da krene toliko agresivno. Još je dobio slow od Ogra. Pocenio je totalno, ja mislim, Lifestealera ovde u ovoj situaciji. Da, hteli su neki counter kill da nađu, ali opet ne mogu oni sa toliko healtha i Disruptor koji je rotirao. Kako prelepo izgleda ovaj heroj ovde kako leti po šumi. Podseća me malo na... Ne mogu da se setim kako se... Iz World of Warcrafta, kako se zove ona iz Maj. U Naxxramasu.
Ja nisam... Nisi igrao, ja, nema veze. Uglavnom, jako lepo, stvarno, izgleda uvijek je divota vidjeti. Ovaj, koliko stvarno lepo pravi ove heroje i stvarno divota za oči posmatrati ove Dota mečeve. No, da se vratimo ovdje sada Snap Freak u maloj nevolji ovdje, tradu nekog damage-a. Blue sada dolazi tu da pomogne i mislim da neće ništa biti do ove agresije, ali Lazarus svakako ima prednost tog range-a protiv ovih milih heroja i može da dozvoli sebi ove, da kažem, manje tradeove. Jagras ovdje farmuje, vidimo, El Grande koji je pokupio ovu runu. Da, beto te bounty rune vidio El Grande da je taj i dalje na lane-u, pokupio dve rune, četvrti level, u četvrtom minutu zajedno sa Kao McCree. Može ovdje da spamuje Vice-a, ali ništa pretjerano, opet Vice, tanki heroj, rekli smo odmah sa trećom magijom i drugom. Pao i Jagras ovdje, Snap Freak je uzeo to ubistvo, nažalost nismo uspjeli da ispratimo. Ali eto, ovaj, ekipa farme vodi, da kažem, na tabeli za sada, ali da... Drugi kill čak za Juggernauta, mislim da on uzeo i First Blood, ako se ne varam. Da, sad ćemo vidjeti statistiku sa leve strane ponovo, kako za kripove, tako i za ubistva. Kripovi trenutno da ide, da kažemo, dobro ide Juggernautu, ali i Exu ide još bolje, on ima 27 kripova. Da, definitivno, sasvim siguran lane za njega. Ovdje vidimo ponovo Snap Freak u maloj nevolji, međutim Jagras sada primoran da se povlači stano, zaleđen ovdje u mestu, vraća taj health i da li će ovo biti mali preokret, Lazarus silence-ova, ne može baciti nikakav spell trenutno, ali sada totalni preokret, Snap Freak je stadao, Blue beži bukvalno, spasava živu glavu ovdje, jako, jako čupava akcija ovdje na jednu stranu pa malo na drugu, bilo je bukvalno kao na klaskalici se vagalo ovdje, ali na kraju ipak je ekipa Fuzion Jiggly uspjeva da uzme to ubistvo i vrati rezultat 2-2. Sada Zeiss ovdje u malim nevoljama, ali uspjeli su da uzmu to ubistvo, El Grande jednostavno primora da se povuče. Sjajna akcija ovdje farme i vrlo kratko vremena je prošlo, a već su vratili, da kažem, to ubistvo prednosti koje su imali. Da, eto tog poznatog lepog ultija Necrophosa. Jako lepo odrađeno, da. Da, ovaj, čak i vidimo, bio je level više, iskoristio je to, vidio da je Mirana level 5, stanovo je Miranu ultijem, skinuo dosta damage-a, ubio je, odličan kill za Zeusa, dobar pokušaj ovdje Senseija, možda je mogao da je pogodio strelu, možda može da krene na taj kill, nažalost, ništa od toga. Kao što si sam rekao, Mirana je imala stvarno, da kažem, ajde, na papiru tu prednost, da kažem, u ranim fazama meča, gdje je stvarno i mogla da traži nešto protiv Necrophosa i mogla da traži svoje prilike, ali sad vidimo strada, Necrophos dobija malu prednost. I koja, ovdje je bio dive totalno pod ovaj tower. Da li će stradati ovdje Mirana ponovo? Malo fali, ovdje ne leti neki skill shot, sad ćemo da ima, ne, ništa od toga. Jako sporo letio magija, dosta onako interesantno za gledanje. Najjača stvar je kada imaš nekog heroja koji, da kažemo, ne znam, za pet brži od magije, a low si HP i on te juri sve vreme. Ovo, sjećam se, ja sam jednom imao priliku, bio sam nekih 60 HP-a, i sa mida tier 1 kule jurilo me do baze i onda i kad sam došao u bazu morao sam da se vrtim ovako naokolo dok se nisam napunio dovoljno da bi... Da preživiš. Da bi dozvolio to, ovaj, magiji da me udari. Sada mali ovaj, akcija ovdje između Fekosa i Jagrasa. Malo pre ne sviđa mi se što se Sensei toliko približio ovaj, mid toweru. Lipovo se agresivno, teo je kill, nije pogodio opet strelu. Opet kažem da je pogodio strelu, pa čak i da je pogodio tu baš toliko duboko na tier 1 tower, ne bi bilo dobro svako. Nisu mogli da ga ubiju, što je dobro za njega, ali trebalo bi malo preznije da igra. Neko su se, čini mi se, malo opustili, valjda su poneseni onom prvom pobedom i stvarno dominantnom partijom i jednostavno dosta agresivniji start od njih koji jednostavno nisu imali čime da isprate i da podrže. Da, ovaj... Nekako mi deluje, sad malo igraju pasivnije jedna i druga ekipa. X ima dobar farm 40 i jedan creep za sada. Ja mislim da bi to trebalo uskoro da ga stavi sa tim Blink Daggerom, što može dosta da znači za ekipu i za njihovu inicijaciju. Šesti je level X, videli su ovdje Fekosa. Čak su mogli da krenu, ali da, ima čak Dagger.
X. Evo ga, krenuo je agresivno. Pogledajte koliki damage samo pravi ovaj X. Na kraju ipak se izlači Snappa Freak, ali stradao je već čini se dva puta i mora biti jako opresan u ovim engage-ovima, jer mislim da... Evo ga, gledamo sada Vajsa i El Grande na topu. Napadaju ovu kulu, mislim da je... Ovo, Snappa Freak sada u nevolji. Snappa Freak sada mora, bukvalno se povlači. Krije se u ovoj šumi, ne vide ga igrači tima Fuznem Jiggly, ali ova kula stvarno sjaja. Jegresi dive ovdje pod kulu, da li će biti dovoljno damage-a? Fali još malo, jedan udarac, drugi. I odličan freeze ovdje, sad će nahilovati dosta tog damage-a. Mislim da Snappa Freak ne može ništa da uradi ovdje. Da, pobegao je Jegres ovdje, jednostavno u velikoj prednosti ovdje. Oh, kakav udarac, neverovatna akcija ovdje. Sada Fekus u velikim problemima, prave taj damage, double kill za Exa. Jegres je neverovatan, kakav turnaround, kakva akcija ekipe Fuznem Jiggly. Ponovo gledamo bukvalno neverovatne fajtove koje ekipa dobija i sada bukvalno uspostavljaju totalnu dominaciju nad ovim bot lane-om od koga je i prošli put sve krenulo. I dosta se, boga mi, crno piše za ekipu Farme koja sada već zapada u dosta značajne probleme. Da, odličan dan Keksa. Našli su još jedan kill i opet, opet je to, brat, ono o čemu smo pričali, da jednostavno Fuznem Jiggly nalazi bitnije killove nego što je to slučaj sa ekipom Farme. Da. I onda... Što posle toga vidimo da se, na primjer, dešava to što se desilo u prošlom meču, da Sven, koji je tada, da kažemo, imao dobar farm, nije mogao baš da doprinese nešto u fajtu, s obzirom na to da su ostala tri core igrača protivničke ekipe bili baš nafarmani. Gledamo sada malo mirniji deo ovog meča. Nijedan tim ne pokušava nešto značajnije. Uglavnom je to. Prikupljanje tog farma, tih resursa, ako može nešto se denyuje, super. Malo mi je Miranda ovdje u problemima. Gledamo Senseja koji treba je možda malo drugačije da odigra ovaj start, sada definitivno u nepovoljnoj poziciji. Primoran donekle jeli, da igra malo pasivnije, ali ima još naravno šanse za ekipu Farme da preokrine tu ovdje. Vajsa da u malim problemima, lifesteal, nevjerojatan damage pravi, ali jednostavno Vajs je previše tanky tu. El Grande je tu da pomogne, ali bukvalno jedan igrač tera ovdje dvojicu. Na kraju su se povukli i Vice donekle. Mnogo boljoj poziciji nego prošli put i da kažem mnogo sigurniji lead za njega, što će mu definitivno mnogo više odgovarati. Mislim da su vidjeli rotaciju Necrofosa, zato su i bežali od Tide-a, znaju da ima ulti. Tide sa dobrim ultim da je uhvatio i Ogre i Lifestealera koji nije imao rage u tom trenutku. Bio bi lagani kill za farmu. Blue jednostavno nije imao nekog impakta sa Stalkerom, peti je level u 12. minutu, definitivno ne ono što bi želeli od svog Stalkera, ali evo da vidimo, smokovali su se. Koriste igrači ekipe Farme i taj Fortify dosta rano čini mi se, ali definitivno će to i omogućiti da kažem da još malo zaštite te kule, ali ovdje vidimo neku da kažem rotaciju ekipe Fuznem Jiggly ponovo. Na tom bot lane, Vice ovdje u nevolji, Vice u problemima, odličan stun i pada ovdje Mekri, uzima to ubistvo, odličan lifestealer. Trebalo im je dosta vremena, ali su na kraju ipak uspjeli da savladaju moćnog Vice-a koji je donekle dominirao im lane-om. Da, odlično od strane, evo to odlična strela od Senseja i to je lagani kill na Necrofosu. Svaka čast ekipi Fuznem Jiggly. Dobro je to što je čak i El Grande ostavio kill Lifestealeru. Vidio je da je low, samo se je sklonio sa lane-a, pokupio experience i da bi Lifestealer uzeo taj kill. Tako da je to još jedna mala stvar i bitna stvar u ekipi Fuznem Jiggly. Stvarno lepo kontrolišu, tu vidjeli smo i prošli put. Invoker je dobio većinu tih killova, čak i kada možda nije bio zaslužan toliko za te akcije. Tako da jako lepo kontrolišu ovaj meč i vidim 8-4, 4000 golda prednosti ovdje. Middle tower konstantno ovdje napadaju. Vidimo da je pao ovdje tower, Sensei je uništio na kraju, tako da eto, prednost konstantno raste. Da, zanima me šta imamo kod Juggernauta, s obzirom da su ga ubili dva put. Da, on ide na Battle Fury.
Face Boots i Preservance, Demon Edge sledeći item, to je isto jedna mala promjena u ovom novom patchu. Tako da... Čega, na otkud sad to stoji na ovom wordu koga nije ni svestan i jako lepe informacije dobija ekipa Fuznjem Jiggle i mislim da je to stvarno omogućilo, da kažem, toliko brz prodor sa ove donje strane, jer kada opet znate ko se tu nalazi, ko prolazi kuda, znate jeli, koliko možete da, da uradite na toj strani, tako da dosta da, lepo to postavljamo. Da, se sprema da skače, mislim da mu je čak i skočio. Juggernaut pada dole. Da, ujao, tri igrača na jednog, totalno čisto ubistvo ovde. Mislim da će ovo biti i novi taver ovde za ekipu Fuznjem Jiggle. Da, gotovo, izvesno, imaju dovoljno miniona, imaju damage. X, ovaj udar ovu kulu, ne štedi je ni malo. E, vidimo da je Blue pokupio ovde haste runu. Vi sada na mid lane-u, stiže Blue, da li će uspjeti nešto da urade prave štete, silence. Stavite kill nekroposu. Tako je, i da vidimo. Oh, nemaju das. U, sjajan stan ovde. Da li će biti neki preokret? Ili ne, odlični nokapi. Idu na El Grande, a koji koristi ovaj spell i povlači se ovde totalno. Nezgodna pozicija ovde, malo za Xa, dajvo je troje ljudi ovde, da li će biti damage-a? Stiže i Disruptor, odličan stun, upao je ovde X, sada je sledeći Lifestealer koji je slowovan, da li može da pobegne ili ne, da uspe, snap afrike, dajvo, Juggernaut, jedno ubistvo, da li će pasti Mekri, hoće, dva ubistva za Juggernaut, El Grande je tu, treće ubistvo za ekipu Farme, sada Sensei u nevoljama, opkoli su ga totalno, ali uspeva na kraju da se izvuče ovaj lip, odličan, izvukao ga iz nevolje. Da, odličan fight ovde za, za Farmu, bili su 5000 golda, u deficitu. U deficitu, da, i sada već na 2000 posle ovog fajta ubili četvoricu, ubili Lifestealera koji je bio dosta, dosta bitan kill ovde, s obzirom na to da on odmah ispod eksa što se tiče farma i trebalo je snap freaku taj kill, ako ne i double kill, ako se ne varam, tu na midu. I pametno sad znaju da nemaju ultije, vraćaju se nazad, trebalo bi sada se vrate da farmaju. Juggernaut bi uskoro trebalo posle ovog fajta da dobije i taj Battle Fury. Tide može da se vrati da uzima, ok, Sensei prolazi pored double damage rune. Evo, skapirao je. Vidi, vidi. Plavi dijamant. Kako zgodno. Ovaj, sad bi on mogao da nađe neki, neki kill ukoliko pogodi strelu, ali pametno, kao što sam rekao, da od farme vraćaju se nazad, nemaju ni jedan ulti trenutno dostupan. Tako da... Malo ih je taj Fortify izvukao u onom prošlom engage-u, jer izgubili su fight, ali su uspjeti zaštite tu kulu, što će im stvarno doneti mnogo prednosti i doneće im, da kažem, ponovo tu kontrolu mape kojom mogu nešto da stvori. Ako su izgubili taj fight, vidimo, oni su i dalje stvarno u prednosti 3-4 hiljade golda i možda je ovo bio mali misplay, ali definitivno ekipa Fuznjem Jiggle dalje, da kažem, vodi ovu akciju i vodi, da kažem, zapostavlja ovde taktiku. Čudi me što se Mirana nije odlučila za Midas, s obzirom na to da je verovatno, da su verovatno videli da Snap Freak hoće da pokupi taj Battle Fury, što znači da hoće naravno da farma i da ustoji damage i taj cleave, ali opet više. Uglavnom, sada u ovom patchu, koliko sam primetio, 80% igrača, ako ne i 90% igrača na melee herojima pravi Battle Fury kao prvi item. Samo zbog toga što bi mogli brže da farmaju, brže experience, brži leveli i sve. Ali da vidimo, skuplja se Fuznjem Jiggle, hoće da uzmeju taj tier 1 tower top. Pao je Fortify, sačekali su da istekne i sada mislim da će izvesno biti da će ovaj tower da padne. Da, smokovali su se ovde igrači farme. Lepa rotacija ovde, Vice, kakav knockup, odlično. Sada idu na El Grande, a čini mi se pada jedan igrač ovde ekipe Fuznjem Jiggle. Pašće je Grade, malo fali, mislim da će ga stići. Juggernaut je tu u prvim redovima, još koji udarac, 1, 2. Jo, kakav preokret, X sa zadnje strane, čisti ekipu farme. Snap Freak sada u velikim problemima, 4 igrača na njega. Pravi neki damage, traduje se koliko može, ali jednostavno mislim da nema šta da traži u ovom fajtu. Možda uspe nešto da izvuče, ne, sjajna akcija na kraju. Kakav preokret ekipe Fuznjem Jiggle, prosto nevjerojatno šta je X uradio. Da, X MVP ovog fajta, eto taj Blade Mail zajedno sa Vanguardom, X ima 8 killova trenutno.
Ako se ne varam, video sam da ima još nekih 100 i nešto kripova, što je neverovatno dobro, 125 kripova u 18. minutu, neverovatno dobro, šta radi ovde? Nekako... A, u novo ubistvo, bit će ovo, čini mi se, i taver za ekipu farme, pardon, za ekipu Fuznem Džigili, i gotovo sigurno jurišaju ovde ka pobedi. Sad bit će naravno još prilika, ali stvarno jako lep preokret već u 18. minutu i idu 7000 golda, da kažem, u taj gold lead i stvarno prave značajnu sad već prednost. Da, to su te male greškice ekipe farme što ih na kraju koštaju i gejma, što imali su jedan dobar fight, lepo su se povukli, nisu imali ulti i sve to. Onda dobiju ulti, krenu, imali su dva heroja, silencovan, ubili su najbitnijih heroja, lifestealera, ali opet je problem što jako lifestealer ima dobar farm, opet još jedan igrač dominira drugi lane. Prošli game je to bio slučaj sa... McCree-em. Sa Wraith Kingom, McCree-em i Invokerom. Ovog puta je slučaj sa opet McCree-em na lifestealeru i Exo, koji je eto, izdominirao taj donji lane zajedno sa Winter Wyvernom, koji ga stavlja eto, u tu poziciju da on može toliko agresivno da igra. Ima Blade Mail, ima Vanguard, ima Dagger. Videli smo što je uradio Ultra Kill za njega. Lagano, vraća se ta prednost koju su imali, koju su izgubili prošli onaj fight na midu. I evo, Ek se vraća da farmuje, čak je pokupio i Boots of Travel. Eto koliko farme ima. U 20. minutu sa, da kažemo, četiri baš dobra itema. Može da bude u tim fightovima kad god poželi. Ukoliko njegova ekipa krene na nešto tako, ovde izgleda se sprema još jedan smoke. Dobili su Ravage nazad od Tide-a, ali ne, vrti se zajedno. Eto, sad iskoristili su nekih, da kažemo, minut i po. Vrteli su se po šumi umjesto da Necrophos ode da farma, da Tide. Tako je, da. Mislim da će ovdje dodatno povećati tu, da kažem, gold razliku. Ovdje vidimo da su svi igrači Fuzin Jiggly tima manje više u svojim lane-ovima. Pritiskaju tu, sada će ovdje Sensei imati čisto ovdje farm na ovom topu i fino uspostavlja, da kažem, tu prednost ovdje Fuzin Jiggly. Da, izgleda da, zanimljivo, Sensei se odlučio za Jašu pa ide na Forstaff pre Dragonlance-a i to je isto zanimljivo. Možda misli da ih kontrolišu mnogo sa slovima i silence-om, pa čisto da beži. Ex ovde jako dominantan, gledamo, znači 8 ubistava za njega od 14 koje je uzela njegova ekipa, 3 puta je stradao, 2 asista, stvarno jedna sila u ovoj partiji. Vidimo ga da bukvalno šeta mapom sasvim slobodno i oslobođeno, ne mora uopšte da brine. Tako da mislim da će ovo biti najveći problem stvarno za ekipu farme ovde, jer videli smo šta je uradio u onom prošlom fajtu. Da, čak sada vidimo da X kreće na Shivu, što daje još mnogo prednosti za njegovu ekipu. Možda je u ovom trenutku mogao i da ide na AC, s obzirom na koliko farma ima. Ali i Shiva naravno nije loš item na njemu, daje mu i manu. Što je dosta bitan faktor za Exa koji, eto, ovoliko dominira trenutno ovaj meč. Mirana sa Forstaffom i Jašom, pričali smo o tome. Juggernaut, kapiram da posle onog Battle Fury-a može da ima još Jašu, ako ide na to, ili možda je sredio, ne da, Jaša ide na mantu. Što je dosta očigledno, trebamo farm. Opet mi je čudno što igrači farme ne stakuju ništa za njega. Mislim, nisu stakovali ni igrači Fuznem Jiggly, ali opet nisu imali potreba. I Naix nije takav heroj da može da baš beneficira od tih stakova. X jeste, ali X već ima dobar lane, tako da nisu morali. A ovako, Juggernaut sa Battle Fury-em definitivno su trebali da mu nastakuju par puta. McCree ovde u malim problemima, ali jednostavno ekipa farme sada pokušava nešto što im nikako ne ide. Znači, grupisali se, traže taj engage, traže taj fight, ali jednostavno ekipa Fuzion Jiggly nije tu, oni su u lane-ovima, u šumi.
kupe ove kampove, jednostavno stvaraju male, ali značajne prednosti. I ovde, evo, gold razlika 9000, sad sve ozbiljnije za ekipu Farmi, bit će im sve teže da bilo šta urade. Pa da, sledeći fight će odlučiti ko dobije fight, dobit će Rošana, što znači više puševa. Ako to bude u slučaju Fuznim Džigili, mislim da to može čak da bude i meč. Imaju sve tier 1 kule ove uništene. Mislim, uništili su ekipu Farmi tier 1 kule. Mogu da krenu na te tier 2, ukoliko budu blizu, evo vidimo da su se već skupili, žele da se bore, na X je ušao u X-a, dobra inicijacija. X-a ko ovde uhvati dvojicu, trojicu, loše pozicioniranje Farme, to bi po meni bilo to. Da, mislim da ovde sad stvarno biti ili ne biti za ekipu Farme, moraju stvarno nešto značajnije da urade ovde, ali kako proći kroz tog X-a? Vidimo igrače ovde, 16. level su i oni, Sensei. Stvarno dosta značajna prednost, ovdje imamo Disruptora koji je 10. level. Ovdje sada malo uhvaći, o, X je, da, evo, idu ovdje, pada prvi igrač. X malo nokapovan, ali samo opa, uzeli su jednog igrača za uzvrat. Sada četvoro ljudi na X-u, da li će uspjeti da ga sruše? Uspeli su, ne mogu da verujem, Farma u preokretu. Jure Lazarusa, El Grande je sada uhvaćen. Na kraju su preokrenuli i čini mi se novo ubistvo za ekipu Fuznim Džigili. Da, Lazarus je ovde ubio Zajsa, sada Blue i Snapa Freak i Jure Lazarusa, stradaće on, još jedno ubistvo za... Ne, Blue je ipak uzeo ovo ubistvo, nisu ostavili to Juggernautu. Ekipa Farme uspjeva da prolongira ovaj meč još i kupila je sebi još malo vremena u ovom meču. Previše optimistično od strane X-a da skoči iza tier 2 kule i uhvatio je samo jednog igrača, bacio Blade Mail, ne radi ništa već kada je uhvatio Disruptora koji onako nema damage sa Blade Mailom, samo je wasteovo to, skočili su, Juggernaut odmah baca ulti na X-a, na X pada, X ostaje kao lagani kill. Nisu trebali da dozvole to, s obzirom previše da X... Previše sam uvereno. Da, X je imao previše farma da bi olako dao svoje killove, tako da pravio ultra kill prošlu rundu, to jest prošli fight, tako da dobra pobjeda za Farmu s druge strane. Bukvalno su prepolovili tu gold razliku, vidimo da je sad neki 13-14.000 palo na 7 i dalje je to značajnija prednost, ali mogu igrači Farme da budu optimističniji, pogotovo ako Fuznim Džigli nastavi da igra ovako agresivno i bukvalno žrtvoje toliko resursa za ovakav fight. Da, ovaj X više kada su već u tom kombu, sa Nyxom trebao je da traži kill na Necrophosu, na Juggernautu, neko koji ima damage i koji je bitan za taj fight. Disruptor je već privukao nazad Ogre, a bacio mu ovaj shield ili... U Juggernaut ovde u problemima. Dvojica igrača su bila na njemu ovde, i Mekri i Sensei, ali na kraju ništa od toga uspeo je da se izvuče. Sada Zajsi i Fakos protiv X-a i Jegres ide agresivno, apsolutno. Sada malo privučen, primora da se povuče, ali dalje engage ovde su ga uhvatili. Na kraju, jo, pada ovde Jegres, ne mogu da verujem koliko je taj X brzo pao. Jesi jak, jesi mašina za ubijanje, ali jednostavno protiv četvoro ljudi, nema šta da tražiš. Sada Lazarus u malim problemima, Jure igrači Farme i totalno drugačija slika od one pre par minuta. Lazarus ovde prima da se povuče, u kakav play, 3 igrača na 1, malo vraća tog health, ali ovde strada još jedno ubistvo za ekipu Farme i sada se vraća ta razlika, još malo, nije nešto značajno, nisu im donali ova 2 kila mnogo, ali su im donali tu sigurnost, dok Mirana sa donje strane ovde gura ovaj turret, pardon, gura ovaj taver i povlači se ovde sada, lepa šteta, nije nešto značajno, ali sasvim sigurno ovde uzima tu, da kažem, malu prednost, ali ekipa Farme stvarno sjajne prilike pravi ovde. Da, tier 2 tower, ali opet izgubili su X-a koji opet ne znam zašto bi onako skočio. Jeste imao tu Wyverna sa sobom, ali opet nisu imali nikakav ward kao što vidimo na tom delu mape da bi on mogao da skoči tako da. Ajde da imamo neku informaciju da su ostali igrači bili ka Radiant šumi i da je video Necrophosa samog topa, onda uskoči i nađe kill. I to bi bilo super, ali bez informacije da skače onako, već su ga spazili, samo je trebalo da se povuče. Tako je. I sve bi bilo okej za Fuznim Džigili, ali opet Mirana je s druge strane pušovala, uzela tier 2 tower, nanela malo damage-a na tier 3, što ih stavlja u dobru poziciju ukoliko uzmu Roshana ili pak uzmu sledeći fight.
Voleo bih da vidim da su svi zajedno i da to bude malo bolje ili ti organizovanije kad dođe do napada. Da, bilo je malo onako. Uglavnom se X sa još jednim igračem izdvoji i onda ga lako nekako izoluju i jednostavno je stradao dva puta potpuno nepotrebno. Ali ponovo Fuizden Jigil, iako izgubio dva poslednja fajta, ima tu, da kažem, prednost. Možda, da kažem, izdominira te fajteve, samo je potrebno da ih mnogo bolje i pametnije započnu, jednostavno da ne dozvole sebi da im X toliko brzo strada na kojem je maltene većina njihovih resursa i koji, da kažem, jedini ima tu silu i snagu da presudi u ovom fajtu kao što smo vidjeli na početku meča. Evo, X se vraća sada farma, treba mu ta Shiva. Mislim da je bio nekih 1000 golda prošli put, sada već još 30, tačno 40. Golda do Shive, pokupi taj ancient deo i trebalo bi da ima Shivu, što znači da bi oni mogli sada se smokuju, bilo bi dobra ideja za Fuizden Jigil da se oni smokuju kada X pokupi ovu Shivu, da iznenadi protivnike, da krenu, nađu neki kill, ili ne mora se smokuju, imaju Mirani ulti takođe koji mogu da iskoriste. Vide ovde Blue-a koji stoji nasred Varda, ali Blue Night Vision za njega. Video je, ja mislim, ograd. Dosta lepa kontrola ovde Visiona, vidimo i na tom mid lane-u i sa donje strane, znači ima mnogo Vardova ekipa, Fuizden Jigil, i to im stvarno daje puno informacija sa kojim mogu da rade, jer mi se čini da stvarno, kada je u pitanju pozicioniranje, rotacije, u prednosti su oba meča i evo, vidi se da, ovde je krenuo fight, strada jedan igrač ekipe Farma, X sada kreće agresivno, Fekos, isto, strada ovde, dva ubistva, sada je Vice sledeća meta, ali mislim da ekipa Fuizden Jigil ne mora da žuri, jer je 5-3, uhvaćen ovde, Blue, sledeća meta, Lazarus je tu, me krije tu, mislim da će ovo biti čisto, čišćenje, još jedan udarac i strada ovde i Blue, 5-2, mislim da je ovo prilika sjajna za Roshana sada. Da, odlična prilika za Roshana, već je tamo krenuo McCree, Sensei je tamo, dolaze, dobija buff McCree od El Grandea, to bi trebalo da bude Roshan, ako ne, i još jedan tier 2 tower, imaju dosta creepova tu ka midu, ukoliko se odluče za to. Top im je pushovan, ali opet nije nešto preveliki problem, Mirana sa double damage-om, da, trebalo bi ovaj tier 2 da bude, što će ih staviti opet na nekih 11.000 net worth-a, ako ne i 12. I veoma veliki problem. Uhvaćeni su bili, opet X inicira, nalaze Necrophosa, veoma bitan kill na početku fajta, nije kao prošli put da on skoči na Disruptora i da se fajt raspadne u tom trenutku. Nalaze Necrophosa, pa nalaze i Disruptora. Tide u tom trenutku ne može da baci ulti, jer i da ga baci nema damage-a da pokrije sve to. Ovdje sada nam agresija na Vice-a, međutim Vice jako tanki, Juggernaut kreće, slice se kroz ovaj tim, jednostavno ne može da pronađe neku sigurnu metu, me krije, dosta nisko pao ovde, ali Blue sada u velikim problemima, primoran da se povuče, i ekipa Fuizden Jigil stvarno znači taj buff, evo čini se da će Zeiss ovde strada, da, novo ubistvo ovde, Sen se povlači, El Grande se povlači, Lazarus u malim problemima, ali mislim da će uspjeti da se izvuku iz ovoga, ovaj Disruptor, pravi neke probleme ovde, sada Blue jako low, pada jedan igrač ovde, da li će pasti on, 3-2, snapa freak na Juggernautu, primora se povuče i misli da jednostavno više ništa ne može da uradi, strada i on, tako je, double kill za Lazarus ovde i Fuizden Jigil ima otvoren put kroz bazu ekipe Farma. Da, ovde, mislim da bi možda čak trebali da se vrate nazad. Juggernaut ima buyback, mada možda hoće da izvuku buyback od njega, ali Zeiss bacio je srećom drugu magiju na vreme, ali ne verujem da može on i dalje ovde da živi. Odlučili se da ga ne jure, tako da prežive će on ovo. Tier 3 tower, ukoliko padne, otvara dosta mapu za Fuizden Jigil, mogu da uzmu te šrajnove. Eto, pada. I pada, tako je. Eto, to su šrajnovi, još više prednosti za Fuizden Jigil, već 17.000. Net Worth-a, Juggernaut je heroj koji, eto, u ovom mid-game-u već treba da bude dosta bitan faktor, on ima Battle Fury i Mantu, što mu iskreno neće pomoći uopšte. Neće, jako teško je pronalazio prave mete, jako mu je teško da se kreće kroz ovaj tim, ima toliko crowd kontrola, jednostavno, jako je teško za njega da uradi nešto značajnije, i pogotovo što kada god je X živi, kada je prisutan u tom fajtu,
jednostavno ekipa farme primorana da se brani, jer u stvari ne može da izdrži toliki damage, toliku silinu njegovih udaraca. Da, vidimo, Blue hoće da pokupi Skepter, sledeći item ima taj medaljon za, minus armor. Smokovali su se opet igrači farme. Pukao je smok, videli su XX, ovde bi trebalo da pada ukoliko dobiju u odličan ultimi rane. Spasili su ovde X-a. Za malo da ga vrati Fekos sa Disruptorom, ali izvući će živu glavu ovog puta Jagres ili Jagres. Možda bi trebalo sad malo pasivnije da igraju, s obzirom to da nemaju Miranin ulti. X još dva Vitality boostera do Harta, stavit će ga na nekih pa 3300 healtha i bit će veoma teško ubiti ga, i ovako je teško. Bukvalno, farmi treba pravo malo čudo stvarno da, domeste ovaj gubitak, da kažem, svi pa tigres. Malo čudo ili opet nepažnja Jagresa ukoliko skoči onako neoprezno na, Disruptora i to neke nebitne heroje Disruptora. Ali ponovo, stvarno, ne vidim da im to stvarno donosi neku, da kažem, značajniji nadoknađenje možda tih resursa koliko im samo kupi par minuta vremena. Evo sada vidimo ponovo Jagresa koji ide apsolutno agresivno, bude hvaćen ovde od strane tri igrača, vraća sa Disruptorom ovde, da li će uspjeti da ga isfokusiraju, ne, na kraju beži i dosta resursa je potrošeno ovde. Juggernaut vidimo kreće totalno agresivno, McCree je njegova meta, McCree nekih pola healtha, ali na kraju ništa od ovoga. Delovalo je opasno za ekipu farme, ali su na kraju nekako uspeli da se izvuku. E, ovo je već problem. Bacili su i Disruptor ulti, i, Ravage, i Omni Slash od Juggernauta i nisu našli ni jedan kill. Što znači da sad X može opet da inicira, na X je ušao u X-a, što je lagani kill ukoliko eto, X hoće da skoči nego ne mora da skoči na taj, da on je jedan od, da kažemo, malo tanki heroja, ali odlučuje se da to uradi sa damage-om zajedno sa Miranom, pa baš će taj. Kreću ovde agresivno igrači ekipe Fusion Jiggly. X je stradao na kraju, 4 na 4 za sada. Kreću agresivno, Blue u prvim linijama, sad je Juggernaut tu. Blue malim problemima, povlači se sa jako malo healtha. Međutim, ekipa Fusion Jiggly totalno postavlja kontrolu ovde. Kreće Ingralde agresivno, pada jedan, pada drugi. Pada i ovaj Shrine i mislim da ekipa Fusion Jiggly možda završi ovde kompletan meč, to je kompletan ace, svih pet igrača je stradalo, otvoren put ka ovoj bazi i mislim da je to to, da će biti 2-0 za ekipu Fusion Jiggly. Tako je, uspeli su da pobede igrači sa PMF-a i osvajaju, da kažem, prvu rundu ovog best of 2 meč u E-lubu u ovoj, da kažem, prvoj sezoni. Da, ne samo da imaju dobro ime, već su i dobri igrači. Svaka čast ekipi Fusion Jiggly, definitivno sam impresioniran za sada kako su odigrali. Malo, da kažemo, questionable plays. Možda su malo bili nestrpljivi. Da, tu i tamo, ali opet imali su toliko veliku prednost da na kraju nije, ni značilo. Dva dobra fajta za farmu, mislio sam da mogu da se vrate u meč, ali opet i kada su dobijali ove fajtove, onda se vrate veoma pasivno, niko ne farma.